Ivanoviću, vaše preduzeće izvodi radove ovdje na izgradnji skloništa. Upravo su zemljeni radovi u toku, ali naravno, evo od vas očekujemo da najbolje kažete šta se trenutno radi i koji poslovi predstoje, kakva je dinamika rada, kad treba očekivati da se to poslovi završi. Očigledno smo počeli radove na izgradnji dvonamenskog skloništa. Sklonište koje će u mirnodopskim uslovima biti strelište, streljana i koristit će se za potrebe grada Pirota. U ratnim uslovima će to biti klasično sklonište. Investitor ovih radova je javno preduzeće sklonište iz Beograda. Izvođač radova je grupa ponuđača firma Zlatko Jovanović iz Pirota, Magmont iz Pirota i Crna Trava iz Leskovca. Po dinamičkom planu radovi su počeli pre 2-3 dana i očekujemo završetak 9. maja 2013. godine. Znači u roku od 200 dana biće svi radovi završeni. Ovo je naravno sve predviđeno da se nastava u školi, saobraćaj dece odvija na najbolji mogući način, najbezbednije. Očigledno je primjena propisa i uslova koji su zakonom o bezbednosti i zdravlju na radu predviđeni. Kompletno gradište je ograđeno zaštitom ogradom. Škola je upozorena i preduzeli su i oni sa svoje strane mere da obaveste učenike da budu pažljivi prilikom radova, no nezavisno od toga gradilišna ograda je tako postavljena da će zadovoljiti zainteresovanost dece, pošto je očigledno da i deca žele da vide šta se radi, ograda je prozirna, mogu da gledaju, a u isto vreme ih sprečava da uđu na samo gradilište.